Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo govoriti o aktuelnim političkim dešavanjima. Osvrnut ćemo se na ono što se dešavalo prethodnih dana, a to je bojkot rektorata, zapravo Beogradskog univerziteta. I govorit ćemo o predstojećim izborima na svim nivoima. Moj gost večeras, gospodin Aleksandar Marković, narodni poslanik Srpske napredne stranke. Dobro večer, dobro došli. Dobro večer, Tina, bolje vas našao i hvala što ste me pozvali u vašu emisiju. Evo, mi po ko zna koji put ovako ćemo da, kako se to kaže, bistrimo politiku i večeras. Vi ste sjajan sagovornik, zato što ste stalno nekako sa građanima, uvijek ste na terenu i imate informacije ovako iz prve ruke. Ono što sam htela da pričam na početku jeste upravo blokada rektorata od grupe studenata koji kažu da su članovi udruženja, 1,5 miliona, to je ono što se dešava ovih dana u Beogradu. Ja sad ne znam kakva je trenutno situacija od ulaska u studio, ono što ja imam od informacije jeste da se oglasio i ministar Šarčević s tim povodom. Pa evo, šta možemo da očekujemo sada pred, evo, kad kažem, tu školsku godinu od oktobra? Ovakve stvari baš i nisu poželjne da se dešavaju. Prvo, hvala na komplimentu u svakom slučaju, da sam dobar sagovornik. A kada kažete da se dešava taj protest ispred rektorata u organizaciji studenata, ili kako oni sebe nazivaju, studenti koji pripadaju nekoj organizaciji 1,5 miliona. Da, to je neka misterija, da. Meni je tu zanimljivo taj deo priče koji se ne odnosi zapravo na studente. Dakle, ja mislim da tamo najmanje ima studenata ili bar studenata koji su tu došli iz studentskih razloga. Dakle, meni ono što je interesantno, to je prisustvo nekih političkih faktora na tom takozvanom protestu. Dakle, a to smo mogli da vidimo. Dakle, tamo su i Boško Obradović, i onaj Lutovac iz Demokratske stranke, i Marinika Tepić, i razni neki politički faktori. I ono što je meni... zloupotreba, da. Apsolutna zloupotreba, dakle, studenata u političke svrhe. Meni je žao studenata. Ja bih imao razumevanje da je u pitanju studentski protest, da se oni založu za neka studentska pitanja, da su u prvi plan izneli neke zahteve koje se tiču studentskih pitanja, studentskih tema, ispitnih rokova, studentskog standarda i tako dalje. Potpuno bih razumevanje imao u tom nekom smislu, ali ne mogu da shvatim kakav je to studentski protest sa glavnim i osnovnim, da kažem, zahtevom da se smeni ministar finansija. Kakve veze ima studentski protest sa ministrom finansija? Da, zato što kažu da on direktno ima veze sa platama na univerzitetu. Pa ja mislim da nije njihov zahtev bio, da kažem, motivisan time, nego motivisan politikom, dakle, da se smeni Siniša Mali kao, eto, ministar finansija. I ono što ste malo pre lepo rekli, dakle, kome ide u prilog i da li nekom uopšte može da ima razumevanja za takvu jednu, dakle, kažemo, potpunu besmislicu da studenti zahtevaju razrešenje, odnosno smenu ministra financija. Najlakše manipulisati mladim ljudima. Ja ne znam kome ide u prilog. Apsolutno mi nije jasno. Dakle, zbog 10, 15 ili 20 studenata, nekoliko hiljada ljudi, dakle, je direktno ugroženo ovakvim načinom, da kažem. To je stvari taj teror, uopšte nije teška reč, evo reći ću teror manjine nad većinom, ali to se radi po svim nivoima, evo to smo videli i ovde, kada je reč o opoziciji, naravno. Pa kada je reč i o tom pokretu 1,5 miliona, dakle, i oni terorišu grad Beograd svake subote, dakle, to je ista vrsta terora, terora manjine, agresivne manjine nad većinom, dakle. Šta znači da 100, 200, 300 ili 500 ljudi ili koliko god je, a nije ih više od ove cifre koje sam malo pre izneo, da blokira grad i tako svake subote, i onda upravo ta manjina teroriše, dakle, i maltretira apsolutnu većinu, maltretira građane, ali dobro, ja znam da oni žele da izazovu reakciju, dakle, policije. U tom smislu, meni je drago, dakle, što do sada nije bilo neke naročite radikalizacije tih događaja, dakle, i tog protesta. Pa dobro, to najavljuju u slučaju da bude dan posle izbora, najavljuju demonstracije već. Da, to je već posebna tema. Ali interesantno kad kažete 500 ljudi je na protestima, to zaista jeste tako, ja se lično uverila, videla sam, a onda ona multiplikacija fotografija po Facebooku gde vi imate kao masu ljudi koja reka ljudi zapravo sliva ulicama Beograda. Oni bi verovatno voljeli da ih je više, dakle, i da imaju te reke ljudi na ulicama, ali nažalost, da kažem,
u praksi je situacija potpuno drugačija. I ovo što sam malo priznao kada je reč o političkim, ne kažem, faktorima tog protesta, dakle, to nije nešto što sam ja izmislio ili nešto što samo ja znam. Dakle, javnost zna, dakle, i ovo je Boško Obradović, ili tako, ne znam koja kamera ovde snima. Evo ga, Boško Obradović, ispred rektorata. Ja mislim da je ovo fotografija od juče, dakle, sa studentima. Ne znam o čemu priča. Možda pričaju o ispitnim rokovima. Evo, ide oktobarski ispitni rok, pa možda im je to tema. Ne znam šta bi drugo moglo da bude tema. Ima tu još studenata, lažnih studenata. Evo je Marinika Tepić, student, verovatno, ispred rektorata. Da, to kao i uvek, to je jedna dogovorena priča. A jasno se vidi, dakle, potpuno se vidi da je u pitanju politički pokret, potpuno se vidi da je u pitanju Dragan Đilas i Savez za Srbiju i svi oni koji predstavljaju taj, kako oni to zovu, Savez za Srbiju, da pokušavaju da instruišu te studente, ne bi li stekli neke političke poene kod njih. Prvobitno je bila priča o Trgu Republike, toliko o tome, onda je sad prestala ta priča pa se prešla na Beogradski univerzitet, ali evo da se vratimo na tu priču o trgu, šta fali tom trgu, mislim, što se mene tiče izgleda sjajno i ne znam šta znači to fale parkovi, ja ne znam bilo gde u Evropi kad pogledate trgove, trgovi nisu parkovi. Trg je trg, a park je park. Ja moram da priznam i da kažem u lično ime, dakle, prošao sam, video sam taj trg, meni se lično sviđa. Nisam nešto primetio da je stari, prethodni trg, dok nije bio rekonstruisan, da je vrveo od zelenila i da je tamo bilo ne znam koliko drveća ili ne znam već u kom pravcu idu te njihove zamerke, ali imamo posla sa ljudima koji će bilo šta, bilo koju temu da nađu, da pokušaju da iskoriste u dnevno političke svrhe i da napadnu vlast Srpske napredne stranke i Aleksandra Vučića, bio to trg, bilo šta. Konkretno, aktuelan je napad i na zamenika gradonačelnika i na našu gradsku vlast i na Aleksandra Vučića u tom smislu. To sam htjela da vas pitam. Želeo bih da iskoristim priliku da kažem, dakle, od rekonstrukcije trga i posljednjeg u nizu događaja u tom smislu. Dakle, sada je konkretno predmet njihovog napada to što se vrši rekonstrukcija. Dakle, ta rekonstrukcija neće koštati Beograđane ništa, apsolutno. Dakle, ako je izvođač radova imao neki propust, ako je nešto uradio loše, to će, odnosno, snosit će troškove upravo izvođač radova. I upravo ovi radovi koji se sada rade u Beogradu idu na teret izvođača radova. Dakle, Beograđane ovo ne košta ništa. Ovi dodatni radovi o kojima... To je bitno da raščistimo, jer su ljudi iz pokreta snaga, iz pokreta slobodnih građana, pardon, izdali podatak da će na kraju rekonstrukcija trga koštati 12 miliona evra. Pa... I oni traže smenu zamenika. Pa naravno, oni će u svakom slučaju tražiti razrešenje i gradonačelnika, i zamenika gradonačelnika, i Vučića u krajnjem slučaju, tako da. Ali kažem, imamo posla sa ljudima koji će... Ali smešno je da oni pričaju o korupciji. Kaže, to je pokušaj korupcije. Ljudi koji su negde proizvali sve ove korupcionaške afere. Pa znate da postoji narodna izreka ko o čemu... Sve moguće. Vojnik o skraćenju, da ne mislite da sam mislio nešto ružno da kažem, dakle, vojnik o skraćenju i tako dalje. U svakom slučaju, onaj ko se dobro razume u korupciju, dakle, tu mislim na njihovog šefa, tog čovjeka koji je njima svima šef, dakle, Dragana Đilasa i ostale pomagače u tom smislu, oni imaju iskustva sa korupcijom i građani Srbije dobro znaju. Pa valjda pričaju iz iskustva, da, ali mislim, od tih 12 miliona evra, dakle, nema govora. Evo, rekli smo da to neće ništa koštati. A ono što su oni uradili zapravo će vraćati ne samo naše deca, nego i naši unuci. Pa da, još uvek vraćamo i vraćat će naši potomci. Apsolutno. Gospodin Tadić je izjavio ovih dana kako mi živimo zapravo u radikalsko vreme. Evo, čisto ako neko ne zna, verovatno hoće da nam objasni gde živimo i kako je ovo zlatno doba u stvari samo za predsjednika Vučića i njegove ljude. E, neko ko je, jel tako, obećao 300.000 radnih mesta, otpustio 200.000 ljudi, ovo kaže. Moram da priznam da nisam pročitao tu izjavu, verovatno od skupštinskih obaveza nisam stigao. Ali ja jesam i autentična je, pošto je objavljena u više. Ali mi je drago što ovo vreme nije zlatno vreme za Borisa Tadića i siguran sam da neće biti u narednom periodu zlatno vreme za Borisa Tadića. Zlatno vreme za Borisa Tadića je davno prošlo. To je bilo vreme do 2012. godine, kao što ste i malo pre sami rekli, dakle, vreme kada
je taj isti Boris Tadić obećavao 200.000 novih radnih mesta u kampanji, onako pompezno, sigurno se sećate. 200.000 novih radnih mesta, da će biti otvoreno, a ne da nije bilo otvoreno 200.000 novih radnih mesta. Već smo u tom periodu od 2008. do 2012. godine izgubili 400.000 postojećih radnih mesta. Stotine i stotine fabrika je samo u tom vremenskom periodu ugašeno, zatvoreno. Dakle, i sada neko poput njega ima, da kažem, skrupula da izađe sa takvom jednom ocenom. Mislim da je to u krajnjem slučaju licemerno, ali se slažem sa tim da ovo vreme, dakle vreme kada je Srpska napredna stranka preuzela odgovornost za vršenje vlasti u zemlji predvođena predsjednikom Aleksandra Vučića, ni na koji način neće biti zlatno vreme za njega i za njegove tajkune. Dakle, za tajkune koje je proizvela Demokratska stranka, a koji su uništili i opljačkali Srbiju i ostavili je zaduženu i prezaduženu. Dakle. Kada Dragan Đilas priča o hapšenju predsjednika Vučića, da li je to u stvari samo jedna panika i strah od njegovih finansijskih malverzacija i o istragama koje su... To ste dobro primetili. Inače, taj strah i ta nervoza koju on u posljednje vreme pokazuje je upravo, da kažem, posljedica istrage koja je pokrenuta protiv Dragana Đilasa, protiv odgovornih u onoj njegovoj firmi Direct Media. Pa su tu bila neka i hapšenja, bila su i neka privođenja i u tom smislu sasvim je jasno i očekivana je bila ovakva reakcija, dakle, njega pojačanom nervozom, pojačanom retorikom u tom smislu. U toj istrazi se spominju izuzetno veliki novčani iznosi i kada je reč o radioteleviziji Srbije, s tim što sam ja jednom moram da iskoristim priliku da kažem iskoristio taj institut poslaničkih pitanja, pa sam upravo kada je ministar unutrašnjih poslova najavljivao otpočinjanje istrage poslovanja Direct Medije i povezanosti sa RTS-om, ja sam iskoristio priliku da pitam da li će tom istragom biti obuhvaćene i afere dok je upravo Dragan Đilas bio gradonačelnik. Zašto? Zato što je u to vreme Beograd bio Beograd je bio tada cijela gradska vlast, ceo period gradske vlasti Dragana Đilasa na mjestu gradonačelnika je zapravo bio jedna velika afera, podeljena u mnogo manjih afera. I ako se sećate afere rekonstrukcije bulevara Kralja Aleksandra, i kada je reč o onom puzzle gradu, i kada je reč o nabavci... Onih kanti, je li tako bilo nešto? Tako... Neki podzemni kanti za đubre, bilo i da, to da, da, nešto? Da, nabavka i ugradnja podzemnih, kako se zovem, kontejnera. I danas, kada se prošetate Beogradom, vi vidite da nema tih podzemnih. Ne samo danas, dakle, odmah po počinjenju posla smo vidjeli, dakle, rezultat ugradnje takvih podzemnih kontejnera. A onih 619 miliona evra, i to da pomenemo, koji se povezuju sa Đilasom. Dali ste mi šlagvort u tom smislu, dakle, od počinjenjem ove teme, dakle, njegovih afera, dok je bio gradonačelnik Beograda. Dakle, kao što sam rekao, afera, rekonstrukcija bulevara Kralja Aleksandra, puzzle grad, nabavka i ugradnja podzemnih kontejnera, onih španskih tramvaja i tako dalje. Pa onda imamo most na Adi kao kruna njegovih afera, najskuplji most na svetu. A sada ste primetili, dakle, tu famoznu cifru od 619 miliona evra. U pitanju je dobit, odnosno zarada, njegovih firmi i povezanih firmi, dakle, za vreme dok je on obavljao razne funkcije u ovoj zemlji. Dakle, bio je direktor one nepostojeće Narodne kancelarije predsjednika Republike, ako se sećate, u periodu od 2004. do 2007. godine. Zatim je bio ministar za nacionalni investicioni plan 2007. Onda je postao gradonačelnik Beograda. Dakle, i tu imamo jedan, da kažem, period od nekoliko godina povezanih na funkcijama u okviru vlasti Demokratske stranke. Za to vreme njegove firme su ostvarivale enormne prihode. Enormne prihode. I onda mi u Skupštini izađemo sa, da kažem, nekim materijalima i nekim podacima i često puta smo umeli da kažemo 500 miliona, tako da. A onda je on izašao i rekao kako to nije istina. A onda su nadležni izašli sa najkonkretnijim mogućim ciframa i
sam predsjednik Republike i predsjednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić je u jednoj emisiji rekao, evo izvinjavam se, nije 500, nego je 619 miliona. Evo otuda ta informacija, odnosno otuda ta cifra od 619 miliona. Ali došli smo do te cifre, evo, konačno pa da znamo. Kažem, da. Na zvaničnim, po zvaničnim podacima, njegova imovina, sada pričamo samo i o ličnoj imovini, dakle, iznosi 24 miliona evra. I to je ono pitanje, ako ste pratili i skupštinske nastupe i neke od funkcionera Srpske napredne stranke na gostovanjima, kada kažu kako si prijatelju od 74.000 evra koliko si prijavio da si zaradio navodno u Češkoj, i to pod pretpostavkom da dinara nije potrošio za vreme koje je proveo u Češkoj, dakle ako si donao svih tih 74.000 evra u Srbiju, odakle ti posle ne znam nekog vremena provedenog na vlasti, odakle ti 24 miliona lične imovine u nekretninama, dakle ne radi se samo o parama, ali to je zvaničan podatak. Dakle, to je ono što je on prijavio Agenciji za borbu protiv korupcije i svim ostalim nadležnim organima. E, tu nećemo nikada dobiti odgovor. Dakle, tu onda prestaje, da kažem, polemika u tom smislu, a onda imamo otvaranje afera novih i, ne znam, svedoci smo baš ovih dana, dakle, jednog ponovnog, da kažem, napada na ministra unutrašnjih poslova Nebojšu Stefanovića. Da, to sam htjela svakako da vas pitam. Konstruisanje jedne afere kako je tobože njegov otac izvozio... Da, oni su pozvali tužilaštvo tako da ispita sve detalje. I tako dalje. Navodne afere. Dakle, navodna afera, da. Dakle, da vam kažem. Oni baš ne ostavljaju ovaj ministra Stefanovića na miru. Njihovi mediji, njihove novine, kako bih rekla, nedeljnici također. Pa oni se valjda vode time da je bolje da se u javnosti priča o nekom drugom, umjesto da dobijemo odgovore na ona pitanja koja sam ja malo pre pomenuo kada je reč o Draganu Đilasu, kada je reč o Vuku Jeremiću također. Da pitamo Jeremića kada ćeš da objasniš svoju povezanost sa onim međunarodnim kriminalcem, onim Patrikom Hoom. Kada ćeš da objasniš kakve su tvoje veze sa njim? Kada ćeš da objasniš po kom osnovu si dobijao novac od njega? Dakle, dobio čovjek ozbiljne pare, ozbiljne pare dobio, ozbiljne svote novca od Patrika Hoa. Naime i neke nevladine organizacije. Tako da, samo ti nama reci to novac sam dobio zbog toga, toga i toga. Pružao sam te i te usluge, radio sam to i to, pa sam po tom osnovu dobio tu i tu uplatu. Odgovore, opet ponavljam, nećemo čuti, ali ćemo zato dobiti pregršt nekih novih, nazovi, afera, konstruisanje raznih afera, optužbe, laži, izmišljotine. I onda to sada pred ove, ulazimo u izbornu godinu, to će da bude sada Pa, ulazimo u izbornu godinu u svakom slučaju, ali oni su proglasili bojkot izbora, tako da... Ali ono što sam... Dajte mi, molim vas, još par sekundi da kažem. Kao po komandi, dakle, imate Dragana Đilasa koji iznese, odnosno da nalog o čemu treba da se priča, onda se svi oni, kao po komandi, organizovano uključuje u tu kampanju, uključuje u tu prosto kampanju, da bi posle preko svojih medija, N1, Nova, ne treba podcenjivati ni štampane medije u tom smislu, dakle oni imaju pod kontrolom i onaj Razne Danas YouTube emisije, društvene mreže, internet, to je posebna tema, ali imaju i onaj Vreme, i NIN, i Nedeljnik, i veoma veliki broj medija, u svakom slučaju više nego što je Srpska napredna stranka imala, ako se sećate tog perioda kada smo bili opozicija. Mi nismo imali ni jedan medij u svojim rukama, apsolutno nije. Imali smo nešto malo prostora na Radio Fokus kod Vlade Đukanovića. Dakle, i tamo ako uspemo nešto da izjavimo, uspeli smo. Oni danas drže nekoliko medija koje sam malo pre naveo. E onda kreće orkestrirana kampanja u tom smislu i po direktivi iznošenje, valjda se vode onim 100 puta ponovljena laž postaje istina. Nema veze što je Ministarstvo odbrane odmah izašlo sa saopštenjem. Nema veze što se Krušik izjasnio. Da, ja sam pratila tačno sve, sve objašnjeno, rečeno. Sve je demantovano. Čak i ministar uopšte nije bežao od bilo kakvog odgovora. Nema tajni u Srbiji, nema razloga uopšte da se mistifikuje cijela ta priča. Sve to nema veze. Važno je da smo mi izneli u javnost, da kažem, te neke optužbe, to će sada se zavrti po njihovim medijima i to je to. Ali na istim tim medijima nećete čuti ništa pozitivno. Nećete čuti koliko je fabrika otvoreno, nećete čuti koliko je ljudi zapošljeno u tim fabrikama, nećete čuti ništa o investicijama, nećete čuti ništa o autoputevima.
Niko njih neće reći, e, bravo. I u kliničkim centrima, zdravstvenim institucijama. I svemu ostalom pozitivno što se dešava u Srbiji. I umjesto to da bude tema, hajde da pričamo o nekoj aferi nepostojećoj. Evo, sad smo došli do toga, ja sam čitala vaš intervju koji ste dali, samo ne mogu da se setim tačno za koji je bio, da li bio Nedeljnik ili dnevne novine. Uglavnom, rekli ste da Đilas ne trpi demokratiju, ostala mi je ta rečenica nešto u glavi, što je stvarno jedan apsurd. S obzirom na to da je on bio zagovornik svega demokratskog u Srbiji. S obzirom da je bio i predsjednik demokratske stranke. I predsjednik demokratske stranke, što dobro, ali demokratska stranka je odavno prestala da bude prava demokratska stranka u tom smislu. Ali da, istina je, ja sam duboko uveren da je to čovjek koji apsolutno ne trpi demokratiju, apsolutno ne trpi različito mišljenje, apsolutno ne toleriše uopšte mogućnost da postoji neko ko se ne slaže sa njegovim stavovima. I ako primetite i ovaj rasplet situacije u toj tužnoj opoziciji, o tome što je ostalo od te opozicije, primetit ćete da svako ko se ne složi sa Đilasom, svako ko se usudi da kaže da bojkot možda nije dobra ideja, odmah po defaultu, ajde tako da se izrazim, biva, da kažem, provučen, to je taj novinarski sleng, kroz tog takozvanog toplog zeca, i biva, da kažem, prokazan u onim medijima o kojima smo malo pre pričali. Dakle, svako ko se... Oni su napad na poslanicu Natašu Vučković skoro. Ona se usudila, rekla, ne mislim da je bojkot dobra ideja. Odmah je bila razapeta u tim njihovim medijima i na tim njihovim društvenim mrežama i na, da kažem, ostalim tim resursima medijskim koje oni imaju u svojim rukama, a nemaju malo resursa, imaju čak naprotiv prilično. Da, ali toliko kukaju da se prosto stiče utisak da ništa nije njihovo i da postoji nekakva cenzura i da ne mogu nigde da pričaju, a u stvari stalno su na svojim medijima i to može se vidjeti svakog trenutka kada pustite. O cenzuri pričaju oni mediji koji 24 časa dnevno, 7 dana u nedelji, vode kampanju protiv Aleksandra Vučića. Znači 24 sata i dlaka im sa glave ne fali zbog toga. Niko ih nikad nije okrenuo, pritiskao, ni na koji način. Pa da. Niko nije vršio pritisak nikada. Ali su očekivali, koliko sam sećam, predsjednika ispred studije B. Oni su imali taj performans sa čekanjem predsjednika. Između ostalo. Pomenuli ste bojkot, pa evo da malo kažemo o tome. Da, opozicija najavljuje bojkot. Nekako bi da dođu do vlasti bez izbora. Ne znam kako je to moguće. Ali su pokret slobodnih građana su dali rok do 19. septembra da ako vlasti da se izjasni oko izbora, pa da. Onda ide odluka valjda o tom bojkotu. Pokret slobodnih građana još nije zvanično izašao sa odlukom da li bojkotuju ili ne. Čekaju da 19. septembar. Ovi ostali su se valjda izjasnili da će bojkotovati. Doduše, oni su se već i ranije izjasnili u tom smislu. Oni bojkotuju između ostalog i rad parlamenta, sa tim ste sigurno upoznati. Ali vrlo selektivno bojkotuju. Konferencija tako po holu. Pazite, to je u stvari naj ovde smešnija da kažem situacija. Vrlo selektivno bojkotuju. Bojkotuju plenarnu salu. Bojkotuju salu u kojoj se održavaju sednice Narodne skupštine. Dakle, tu ne dolaze. Ali su gotovo svaki dan u zgradi Narodne skupštine. Dakle, prijave se uredno za putne troškove, jer poslanici koji nisu iz Beograda, dakle, oni imaju neki dodatak, odnosno te takozvane putne troškove, i ako dođu na zasedanje i evidentiraju se tamo kod službe, oni dobiju tu naknadu. Ne bojkotuju platu koju redovno primaju, ne bojkotuju ni paušalni dodatak, i to vrlo rado primaju. Ne bojkotuju čak ni putne one dnevnice. Postoje delegacije parlamentarne koje s vremena na vreme odu na neko putovanje, dakle u neku zemlju nekim povodom. Ne znam sada da ne licitiram, ali Savet Evrope, OEBS i tako dalje. I oni su kao parlamentarne stranke članovi tih delegacija. Dakle, i mnogi od njih vrlo rado putuju. I onda u tom smislu naplate i dnevnicu. Da održavaju konferencije za štampu. Valjda im je lakše da dođu, znate, ja to ne mogu da razumem, ali mislim da im je lakše da dođu ispred kamere na konferenciju za novinare, da kažu tu šta imaju, da ne uđu u salu, pa da sučelimo stavove, da se sukobimo onako argumentovano i da kažu i oni nama šta imaju i mi njima šta mi imamo da odgovorimo u tom nekom smislu. Lakše je da sazovu konferenciju za štampu, tu onako izdeklamuju šta im je već Đilas dao kao dnevni zadatak i onda se okrenu i odu. I to je verovatno ta linija manjeg otpora. Dakle, ja
tek da mogu da imam razumevanja za to, ali to nije ozbiljna politika. U svakom slučaju oni bojkotuju bez i jednog jedinog realnog argumenta u tom smislu. Da. Kažu koliko su nas samo dugo napadali, kako nećemo da, eto, mi smo onako zli neki ovaj, poslanici, pa mi nećemo da podržimo Tijanin zakon. Mi onda zakažemo sednicu Narodne skupštine. Stavimo na dnevni red Tijanin zakon. A oni ne dođu. Godinama su nas optuživali, zašto ne zakažete sednicu posebnu o stanju na Kosovu i Metohiji? Mi zakažemo sednicu. Na sednicu dođe predsjednik Republike, Aleksandar Vučić. Oni ne dođu. Optuživali su nas da nećemo da pomognemo onim ljudima što su zaduženi u švajcarskim francima. Mi zakažemo posebnu sednicu Narodne skupštine da pokušamo da nađemo način da se pomogne građanima koji su zaduženi. I pomogli smo, dakle, ovaj, oni ne dođu na sednicu. Zakažemo pa i to na zahtev... Pa što rade, stoje u holu, drže konferencije ili ih ima uopšte u zgradi? Da, dođu u zgradu, dođu čak i u restoran, ali ne dođu na zasedanje. Znači radi skretanja, restoran, ovaj, hol. Restoran, hol, kancelarija. Zakazali smo i to na inicijativu opozicione političke parlamentarne stranke posebnu sednicu o Vojvodini. Ishod je bio takav da nije izglasana rezolucija, nije to tema, ali smo zakazali. Opozicija je izašla, jedna opoziciona stranka je izašla sa inicijativom, smo rekli ok, stavit ćemo na dnevni red, raspravit ćemo, zauzet ćemo stav ko kako bude, ali u svakom slučaju ne bežimo od rasprave. Onda su nas mesecima optuživali kako ne stavljamo na dnevni red izveštaje onih nezavisnih institucija. Poverenik za informacije, zaštitni građani, tako dalje. Mi onda zakažemo sednice jednu po jednu, dakle, razdvojimo sve tačke dnevnog reda, jer su i to bile nekad zamerke, dakle, ali to su, kako da vam kažem, zamerke, eto, da bi oni imali kao neki alibi zašto oni bojkotuju. Pa onda razdvojimo sve tačke dnevnog reda. Svaku ponaosob razmotrimo, oni opet ne dođu. Niti kažu da je to dobro. Ili neka kažu da je loše, samo neka kažu nešto. Dakle. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, kada primetite tu, ne postoji neka konstanta zašto bi se oni, da kažem, uhvatili, pa nekom doslednošću pratili taj neki... Da, jedno vrlo hotično put, dakle, ponašanje. Nego od danas do sutra, pa ako ste primetili i ovi okrugli stolovi koji se održavaju na Fakultetu političkih nauka, to je bio pokušaj jednog dijaloga između vlasti i opozicije. Mi smo se vrlo rado spremno odazvali, daj da vidimo šta imaju da kažu, daj da vidimo te zamerke, daj da stvarno nešto i uradimo ako je to, da kažem, zdravorazumski neki zahtev, ako je to normalan neki zahtev, pa niko ovde nije da kažem, osion u tom smislu da se ne obazire na nešto što je dobro. Naravno, ako ima dobrih zahteva, stavit ćemo na dnevni red, usvojit ćemo ih, ako će to da doprinese nečemu dobro. Međutim, oni nisu imali niti neki spremljen, da kažem, plan, niti program. Traže da se izjasnimo nečemu, nemaju nikakvu ideju u kom pravcu bi to, ili niti su na neki način koncipirali to u neki konkretan predlog, konkretan plan. Jedna nedelja im je smeta, ne znam, birački spisak. Pa onda sljedeće nedelje to prestane da im smeta, pa nađu novu neku zamerku, pa kažu smeta im način na koji je regulisana finansiranje političkih organizacija u kampanji. Pa sljedeće nedelje traže da se zabrani Vučiću, sad zamislite, da se zabrani Vučiću da se pojavljuje u predizbornoj kampanji. A mnogo su pametni. E, ali onda su se oko jedne stvari svi oni složili. A to je, ne znam da ste primetili, jedna ludorija oko te ideje da se napravi nekakva prelazna vlada. Prelazna vlada, tehnička vlada, ili kako su i oni nazvali predizborna. To je bilo nešto pre ove priče o bojkotu, to je ono bilo... Ne mislim da je to bilo pre jedno dve, tri nedelje možda. Da. Predizborna vlada, možete zamisliti sad. Ova postojeća skupštinska većina. A što znači većina? Sada kako predizborna? Ja stvarno ne znam, ne razumem. Mislim, kako to izgleda u praksi. Ali vidim da su se svi oni složili sa tom idejom. To je za njih dobra ideja. Dakle, to, i Boško se tu složio, čak Čeda Jovanović, ne znam, mnogi neki su to predložili. Sad, ova postojeća skupštinska većina, aktuelan saziv, treba da izglasa nekakvu prelaznu vladu do izbora u kojoj bi bio Boško Obradović. Pa mnogo je pametan. Baš je mnogo pametan. Zato im je Vučić i rekao onako kako im je rekao u jednom trenutku Sikter, ili potpuno se slažem sa da, takvom reakcijom. Pa da, čoveka prosto izazovu na takvu reakciju. Pa što u njihovim medijima ne može se čuje ništa lepo, da smo već apsolvirali više puta. Evo da mi ovde kažemo u emisiji, dakle, ono što očekuje građane jeste povećanje plata, na to se baš onako čekalo.
ali naravno nije prvo povećanje u ovoj godini, to je isto što je jako bitno reći. Sada će biti, jel tako, neko, u stvari jednokratna pomoć za penzionere, a onda i povećanje penzija. To je više lepih vesti koje su aktualne, jer je pre neki dan i premijerka i ministar nadležni, dakle, financija, izašli su sa konkretnim rješenjima u tom smislu i to je više lepih vesti za građane u realnim, da kažem, okvirima realne politike. Povećanje plata zaposlenima u javnom sektoru, dakle, od 8% do 15% čak procenata. Dakle, ako se ne varam, medicinske sestre i tehničari će imati povećanje od 15%. Što nije malo, složite se. Dakle, 10% će biti povećano doktorima, lekarima, dakle, ali i kulturnim i naučnim radnicima. 9% je odvojeno za obrazovanje, vojsku, sudstvo i tako dalje. 8% za državnu upravu. Dakle. Tako da, ja zaista ne znam na koji način bih mogao da ocenim prosto ako to nije lepa vest za građane Srbije. Dakle, neko ko je danas u situaciji da radi za 50.000... Pa da, kako je rekao predsjednik, sad prosječna plata iznosi tako 500 evra, kada je on... Pa ja mislim da još ne, ali će vrlo brzo dostići, dakle, do kraja godine, uključujući ove... A za stanje, kada je on došao da bude premijer, je bilo to prethodno, je li tako, oko 300, nekih 20 evra. Ako se ne varam, 329, nešto više od 320 evra je bilo u trenutku kada je Srpska napredna stranka preuzela, odnosno kada je Aleksandar Vučić izabran za premijera. Danas, dok mi pričamo, dakle, prosječna plata u Srbiji je preko 460 evra. Sa ovim povećanjem bit će 500 evra, znači bit će ono što su oni rekli da nikad neće biti. Ako se sećate, dakle, svi su oni izlazili sa optužbom 500 evra plata, nikad to neće biti u Srbiji. Evo, do kraja godine ćemo imati, da kažem, ispunjeno obećanje koje je Srpska napredna stranka dala. Dakle, i nije to kraj. Imamo jednokratnu pomoć svim penzionerima u iznosu od 5.000 dinara. Podsjetit ću da ima 1.700.000 penzionera u Srbiji. Dakle, to nije mali novac. To je ogroman novac. Dakle, 5.000 dinara će dobiti svaki penzioner od 1. decembra. I to nije sve. Dakle, od 1. januara će ići redovno povećanje penzionerima, ne manje od 5%. Dakle, mislim da se još uvijek usaglašava tačan iznos, ali će biti ne manje od 5%. Dakle, čak mislim da će biti 5,5%. Spomenuli ste minimalac. Minimalac je povećan pre nekoliko dana, dakle, na preko 30.000 dinara. Sad ako me pitate da li je to mnogo, da li je to dovoljno, ja mogu slobodno da kažem to nije dovoljno i nije mnogo. Da li je moglo više? U ovoj situaciji teško da je ovog trenutka moglo više. Naravno da ćemo raditi svim raspoloživim silama da se stvari u Srbiji menjaju u tom smislu da krenemo dalje tim putem. Ali ako se setimo da je nekada minimalac, kada kažem nekada, mislim u vreme njihove vlasti, bio 15.000 dinara, ovo je upola više nego što je bio. Dakle, upola više. Opet ponavljam, da li je mnogo? Nije mnogo. Da li može da se preživi sa tim? Naravno da ne može. Dakle, ali je u ovom, da kažem, momentu to iznos bio koji je bio moguć u realnim okvirima. Dakle, ovako radi odgovorna vlada. Dakle, niti se zadužujemo, pogotovo ne na način kako su se oni zaduživali. Dakle, uzimali komercijalne kredite u iznosu od 7, 8 pa i 9 procenata. Dakle, nije ih zanimalo ni ko će to da vrati, ni kako će se to vraćati. Dakle, niti se zadužujemo, ovo je iz realnih održivih, da kažem, izvora. To su, još jednom ponavljam, lepe vesti i uskoro će da, i 1. januar pa će to prosto i videti u slučaju da neko sumnja za pozicije u tu priču. Ja ću za kraj samo da vas pitam, slede izbori na svim nivoima, razgovarate sa građanima, šta očekujete od predstojećih izbora i šta to građani traže? Na temu redovnih izbora ja opet moram da se vratim na malopređašnju, da kažem, poziciju toga što se danas u Srbiji zove opozicija. Dakle, čekaju nas, kao što ste rekli, redovni izbori. Redovni parlamentarni, redovni lokalni i redovni pokrajinski izbori. Dakle, izbori koji su propisani zakonom da moraju da se održe u određenom roku. Dakle, redovni izbori. I ja mislim da ne postoji, pogotovo kada pričamo o lokalnim ili pokrajinskim izborima, ne postoji primjer u svetu
da opozicija bojkotuje redovne lokalne izbore. Dakle, volio bi da znam neki primjer u svetu da li je to uopšte zabeležen slučaj. Ali, Bože moj, ako su oni odlučili da bojkotuju, što se mene tiče, neka bojkotuju, dakle, želim svu sreću u tom smislu. Ja lično mislim da je u pitanju unapred pripremljen alibi za predizborni debakl koji ih očekuje i oni to znaju. Zna Đilas vrlo dobro kako stoji kod građana, kakav mu je rejting. Da, vi znate zato što pričate sa građanima. A ja znam zato što razgovaram sa građanima. Ne samo ja. Manje više velika većina funkcionera Srpske napredne stranke, kada kažem funkcionera, mislim ljudi koji imaju neka zaduženja ili su nosioci stranačkih ili nekih državnih, da kažem, funkcija, razgovara svakodnevno sa građanima na svakom mestu. Dakle, imam tu, da kažem, nije to beneficija, ali imam tu mogućnost da je opština Vračar, sa koje dolazim, dakle, na koje i boravim, izašla u susret i omogućila da imam kao kancelariju za razgovor sa građanima. I vi tu posredujete, u svakom slučaju, ako neko može tako, da se pomogne. Dakle, ako neko može da se pomogne, dakle, mi pokušamo da izađemo u susret, da ih uputimo na adresu nadležne, da kažem, institucije, ali je jako važno, dakle, da se ne otuđimo od građana, nego da budemo prisutni, da budemo dostupni, dakle, i da razgovaramo s njima u tom nekom neposrednom, da kažem, razgovoru. Da izađemo, da se odazovemo svakoj želji, svakom nekom realnom zahtevu ili realnoj molbi. U mnogome nismo u mogućnosti da pomognemo, dakle, u mnogome su to situaciju u kojoj mi kao narodni poslanici ne možemo, ni u našoj moći. Pa upravo tako, neko traženje posao, neko traženje nešto drugo. Nacionalna služba za zapošljavanje. Ali je jako važno da se pokaže taj odnos, dakle, da nas zanima njegov predmet. Da date savjet. Hvala puno što ste bili gosti emisije Komentar. Vidimo se ponovo uskoro da pričamo više o izborima, kada budemo mogli o tome da pričamo. Hvala vam što ste me pozvali. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijatno večer.